Poštovani gledalci, dobroveče. Vi gledate još jedno izdanje emisije Subotica grad sporta. I za sam početak, kao što ste i navikli, neki rezultati, učinak naših timova prethodnog vikenda i u svojim takmičenjima u prethodnim kolima, pa se vraćamo u studio i onda razgovaramo sa nama uvek dragim gostima iz snooteniskog kluba Spartak. Košarkaši Spartaka poraženi su od Novog Pazara rezultatom 73:75 u meču sedmog kola Košarkaške lige Srbije. I pored zanimljive završnice, utisak je da su gosti ranije rešili pitanje pobednika, pošto su u poslednji minut ušli sa 10 poena prednosti. Prva četvrtina je pripala Spartaku. Posle trojke Nikole Lučića, dobre reakcije mladog Kuriđa u odbrani i lakih poena Gazibegovića, plavo-beli su imali 6 poena prednosti. U poslednjim sekundama prve deonice odgovorio je Krstić, pa su ekipe otišle na pauzu pri rezultatu 23:20. Marko Radonjić je trojkom za izjednačenje najavio bolju igru Novog Pazara u drugoj četvrtini. Odgovorio je Ljubomir Čampara, koji je serijom poena vratio Subotičanima prednost, a posle zakucavanja Bakumanje izgledalo je da su domaći u naletu. Ubrzo je odgovorio Aleksej Nešović, koji je posle ukradene lopte vezao 5 poena i preokrenuo u korist Novog Pazara. Na poluvremenu je bilo 37:42 za goste. Treća četvrtina ostaće kao jedna od loših epizoda oba tima u tekućoj sezoni, a dobili su košarkaši Novog Pazara sa 10:11. U poslednjih 10 minuta gosti su uglavnom uspevali da održe dvocifrenu prednost, a svega 45 sekundi pre kraja bilo je 48:58. Usledila je nestvarna serija Williamsa, koji je za 30 sekundi ubacio 8 poena, da bi Kuriđa trojkom 15 sekundi pre kraja smanjio za ostatak na 3 poena. Krstić je na drugoj strani ubacio samo jedno slobodno bacanje, a Williams je trojkom za 72:73 doneo novo uzbuđenje 4 sekunde pre kraja. Nemanja Krstić je ovaj put bio precizniji i pogodio oba slobodna bacanja, a Spartak nije uspeo da napravi čudo i uvede meč u produžetak. U pobedničkom taboru bolje su rasporedili poene, pa je tako Nemanja Krstić ubacio 16, a po 15 su dodali Sead Hadžifejzović i Aleksej Nešović. Ljubomir Čampara i Devonte Williams su uvukli Spartak sa po 25 poena, ali u ovom meču nisu imali podršku saigrača neophodnu za pobedu protiv Novog Pazara. Igrali smo dobro celu utakmicu, 39 minuta smo igrali dobro odbranu, kontrolisali smo celu utakmicu, ali smo se na kraju opet opustili, što je evidentno naša boljka i što nam se ponavlja iz utakmice u utakmicu. Imali smo malo te nerešen meč, plus 11, ali domaćini nisu odustajali, sa 4 trojke su nastigli. Tako da radujem me što smo odigrali dobro odbranu i primili malo poena i još jednom bih želeo da čestitam Spartaku na dobroj utakmici. Jedna napadački veoma loša utakmica i sa naše strane i sa strane Spartaka, ali generalno držali smo neku koncentraciju vezano za odbranu sve do ovih posljednjih 2 minuta, jer smo, nažalost, primili 4 vezane trojke i doveli neku utakmicu u pitanje. Pobjedom sam zadovoljan, igrom nisam zadovoljan, ali svakako ovo je jedno teško gostovanje i malo će ekipa odavde odneti bodove. Neka slična utakmica nam se desila i protiv Dunava u gostima, smo imali napadački veoma lošu utakmicu, ali je nismo priveli, igrali smo odbranu dobro. Danas smo opet u nekim odlučujućim situacijama, obzirom da imamo i 2 iskusna playmakera, to uspeli da rešimo i priveli utakmicu kako tako krajem. Kažem, pobedom sam zadovoljan, ali generalno ovih posljednjih 2 minuta nikako ne. Spartaku želim sreće u nastavku takmičenja. Mi nismo ušli meč kako treba, nismo pokazali dovoljno koncentracije energije od prvog minuta. U drugom poluvremenu pokušali smo to da dokladimo, što očigledno nije bilo dovoljno, uz katastrofalan procenat šuta s polja. Nismo imali dobru organizaciju u napadu, tako i odbrani, to je zaslužena pobjeda protivnika, to idemo dalje na sljedeću utakmicu. Odigrali su svakako mnogo skoncentrisanije i mnogo agresivnije, mnogo bolje od nas. Mi smo imali na kraju te neke sreće pa smo pogodili te neke šute, inače ovo nije realna razlika. Dalje izvinjavam se i publici na našoj utakmici. Nadam se da će i dalje dolaziti da nas prati, jer ovo kako smo mi danas izgledali, ja ne bi išao da gledam. Šta je uzrok, to ćemo videti, ali ovo danas je izgledalo katastrofa, to jest već 2 utakmice zaredom izgledamo jako, jako, jako loše. Košarkaši Spartaka su 9. na tabeli sa 3 pobjede i 4 poraza, a u narednom kolu ih očekuje gostovanje Tamišu, koji ima isti skor, ali u ovom trenutku bolje plasiran i zauzima 6. mesto. U
U duelu dva Spartaka slavio je onaj iz Lige rezultatom 1:3 u okviru devetog kola Superlige Srbije za odbojkaši. U meču koji je imao čudan i nepredvidiv tok odlučili su detalji u završnicama setova kada su više strpljenja imali odbojkaši Spartaka iz Liga. Subotičani su igrali dobro u prvom setu. Prednost domaćih se uglavnom kretala do 3 poena, ali je delovalo da su sigurniji i bliži osvajanju uvodnog seta. Gosti su preokrenuli u završnici. Posle poena Ilića za 21:18 usledila je dobra reakcija ekipe iz Liga. Gajević i Sajić su bili uspješni u napadu, a Subotičani su grešili i posle Asa Maksimovića Perić je iskoristio drugu set loptu za 23:25 i 0:1 u setovima. Slično je bilo i u drugom setu. Gledali smo odličnu igru plavih golubova koji su posle bloka Tumbasa i Jase Veselinovića vodili rezultatom 10:5. Tada je gostujući tim popravio igru u bloku i time vratio neizvesnost. Držali su domaći prednost sve do poena Kecmana za 22:20, ali su onda ponovili lošu završnicu iz prvog seta. Gajević i Perić su nanizali 4 poena i uz grešku protivnika u napadu Spartak iz Liga je stigao do 23:25 i 0:2. Početak trećeg seta pripao je gostima, ali je ekipa Igora Žakića konačno odigrala dobru završnicu. Posle 23:23 Maksimović i Perić su svojim greškama olakšali posao Subotičanima, koji su osvojili set rezultatom 25:23 i smanjili na 1:2. Sve u četvrtom setu navodilo na zaključak da je Spartak i Subotice blizu izjednačenja i da ćemo gledati taj brek. Posle 3 vezana poena sa Izovića i Tumbasa domaći su stigli do 18:10. Jungić je servirao as za 20:11. Usledio je neshvatljiv pad u igri, ali su domaći i pored toga došli do 24:18 i završnice koja je izgledala kao lak zadatak. Umesto toga viđena je najduža serija Spartaka iz Liga od početka meča. Gosti su sa 8 poena u nizu raspršili nade domaće publike da će gledati peti set. Perić je donao meč loptu, a Subotičani su pogrešili u napadu za 24:26 i konačnih 1:3. Ono što je za nas najbitnije je da smo mi odavde odneli 3 boda i pobedu. Zapravo pobedu, pošto je sad to po ovom novom sistemu bodovanja i rangiranja, pobeda je važnija nego bodovi. Tako da smo mi eto skupili tu treću pobedu, što je možda malo kad se gleda sa strane, ali opet na sastav naše ekipe i naše neko neiskustvo i neke pehove koje smo imali u igri, velika stvar i neki posao koji smo mi odradili, koji je bliži onom cilju, koji nas približava cilju koji smo zacrtali na početku sezone. Za komentar neke ove utakmice konkretno, ove utakmice po mom mišljenju se deli na dva dela, na prva dva seta i druga dva seta. U prva dva seta je igra bila mnogo ujednačenija, gde smo mi bili mnogo konstantniji u odlučujućim momentima i igrali neku svoju odbojku koju se trudimo da naradimo na treninzima. Dok smo u druga dva seta počeli, kako to sve mlade ekipe obično čine, da pravimo neke propuste i da igramo nekonstantno, da igramo sa dosta oscilacija. Međutim, sve nam je to nekako došlo oprošteno u tom četvrtom setu, gde bez nekog ne znam kako bih to objasnio, ali potpuno neverovatno, ekipa Subotice izgubila ogromnu prednost. Mi jesmo u tim momentima bili koncentrisani, pogotovo zahvaljujući Maksimoviću koji je stvarno odservirao jednu neverovatnu seriju. I sa par nekih izmena mi smo uspeli da otmemo, tako da kažem, taj set sportski i odnosimo odavde jednu pobedu koja je za nas jako bitna. Ne samo ni u tom bodovnom smislu koliko je to za nas neki podstrek i psihički i neka nagrada za sve ono što smo radili. Mislim, da se sad osvrnemo na ono što se nama dešava, mi smo protiv Požarevca izgubili utakmicu u kojoj smo igrali znatno bolje nego danas. Što je to opet ove sezove bio neki danak nekoj našoj ove sezove, možda i pređašnjoj slabijoj igri, pa nismo bili nagrađeni eto ove sezove za sve to. I nekom možda malo i na iskustvu i nekim ove sezove propustima koji možda nisu smjeli da se dešavaju, ali eto danas smo bili za to nagrađeni. Srećni smo, daće nam to sigurno podstreka da nastavimo sa radom i da se nadamo boljim rezultatima u narednim utakmicama. Ono što nas očekuje posle ove utakmice jeste prvo kup sa Vojvodinom, pa onda i prvenstvena utakmica. U 5 dana, 3 utakmice. 3 u 5 dana, da, 3 utakmice sa Vojvodinom, gde ćemo mi tražiti svoju šansu i tražiti da popakujemo sve ove stvari koje to danas su škripale. Opet ono što najviše raduje od svega, makar mene, to je ta prva dva seta, ta disciplina, poštovanje neke zamisli i nekih taktičkih detalja koje trener pokušao ispolira kroz nečitavu nedelju. Kažem, opet nije nam se vratilo protiv Požarevca, danas smo bili nagrađeni i odlazimo srećni odavde sa 3 boda.
Pa eto, ovo se zove. I nadamo i čekamo vas ovaj da vas ugostimo u ligu. Pre svega vam se zahvalim na pozivu i da vam skrenem pažnju, pozitivno naravno da ste postali retka destinacija gde uopšte ima pres konferencije posle meča, znači u velikim klubovima, ne računajući Vojvodinu, svim ostalim, već je prestalo to da se dešava, zato sam malo bio zbunjen kad su mi rekli da ima i hvala vam zbog toga. Jako je bitno promovisati na bilo koji način naš sport odbojkaški, pa i ovo je neka vrsta promocije. Šta se to sve desilo? Desilo se nešto možda malo očekivano večeras u Dudovoj šumi. Mislim da je naš imenjak Spartak i Subotice možda već u sredu uknjižio neke bodove protiv Liga. Mi smo tu da jesmo, mi gledamo i grabimo neke svoje šanse. Što je pređašnje rekao moj kapitan, imali smo dobijenu utakmicu protiv Požarevca u Ligu prošlog vikenda, prethodno kolo, nismo iskoristili. Eto, danas smo, slobodno da kažem, oteli utakmicu Spartaku i Subotice. Jednostavno, izgleda, nisu shvatili ozbiljno i mislim da je odlo plodom ta neka taktička zamisao koja je išla kako treba. Svi su setovi bili maltene identični, Spartak i Subotice vodio, došlo neke prednosti i jednostavno na momente on čekao da se to sve, da mi izgrešimo i da mi završimo setove, na što mi nismo uticali negativno, naprotiv pozitivno, gledali svoju šansu. E, u tom trećem setu, sam moj savjet ovih nekog dana je bio strpljenje. Znate, to su mladi momci, dosta njih po prvi put igra ozbiljnu ligu, recimo playmaker, tehničar, kako se zove, Popović, prvi put igra, da igra super ligu, i on se lepo snalazi, međutim, plaća danak na iskustva, ne samo što je mlad, nego nije igrao, i to se već malo sada u trećem setu, malo nepreciznost, malo očekao neku podršku samo od sebe, od nečega. Tu nismo imali strpljenja, stizali smo taj set, ali nismo ga dobili. Četvrti set je nekako bio sav na strani Spartaka i Subotice. Mi smo se domogli, vratili strpljenje nekim izmenama. Promenio sam tu dijagonalu koja je rodila plodom, ne zbog njihove lične igre, a sunili stabilnost i Maksimović je stao na servis liniju, jer kažem, da se ponovim, momci i Subotice jednostavno čekali da mi nešto pogrešimo i da mi to završimo njihovu korist. Nismo to uradili. Taj četvrti set smo, kad pogledate, zasluženo pobedili i nosimo velikih 3 boda, jer Spartak iz Ljiga otprilike sve ove godine prethodne mnogo malo ima pobeda na strani, to jest u gostima, znate, eto, to nam je ove godine baš onako otvorilo, od nekih planiranih 5 pobeda, željenih 4, mi sad imamo 3, što nije tako loše, jeli, kako se dešavalo, da smo pobedili Novi Pazar, da smo pobedili sad Spartak u Subotici, da smo pobedili Partizan kući, ne mogu da budem nezadovoljan, ali opet jurimo i gledamo svoje šanse da što više pobjeda do kraja ovog regularnog dela odradimo, jer dugo će trajati liga i nama je trebao pobjede zbog opstanka u ligi, to je naš jedini cilj. Pa prvo čestitao bi ekipi Liga na pobjedi i na izuzetnoj borbi i požrtvovanosti. Oni su došli ovde izuzetno spremni i motivisani što su pokazali. Sa druge strane, mi nismo uspeli da nađemo toliku energiju da im odgovorimo na sve to. Zbog čega, ne znam, izuzetno težak poraz za nas i jedna sveukupno loša igra i loša energija u ekipi na kojoj ćemo morati da popravimo i poradimo pod hitno. Danas je pobedila ekipa koja je više želela pobedu i sveukupno gledano hrabrija ekipa. Mi smo malo mlako ušli u meč, obilo nam se to glavu, ja sam menjao, pokušao da nađem 6 raspoloženih igrača, na kraju to nisam uspeo. Zašto je to tako, u srž tog nekog problema ne mogu da proniknem još uvek, zašto ove sezone kod kuće igramo ovako loše, zašto ne možemo da vežemo više od 2 pobede ili 1, zašto igramo tako promenjivo. Morat ćemo sve da analiziramo što smo prošli, pa evo sad, danas je završena zvanično polusezona, ali mi nastavljamo odmah sa prvim kolom druge polusezone. Ne znam, mogu samo da kažem da me nikad ovako nije bilo sramota u hali sportova kao što je večeras i definitivno moramo još mnogo, mnogo da radimo da bi ovakve utakmice i ovakve ekipe pobeđivali rutinski, kako smo mislili da možemo, a definitivno nismo ni blizu tog nivoa i to se danas jasno pokazalo. Žao mi jer smo imali dobar raspored, dobru priliku da se odvojimo u gore
sa dve, tri ekipe i mirno dočekamo neki drugi deo sezone, ali kako ovde nikad ništa nije lako, tako se ni to nije desilo, tako da ništa, glave gore, teramo dalje i izvući pouke iz ovoga, koliko god je to moguće, a pokazati malo više srca, definitivno. Ovo je danas bilo sramotno. Odbojkaši subotičkog Spartaka su trenutno osmi na tabeli sa 4 pobjede i 5 poraza i u narednom kolu dočekuju beogradski Partizan. Stone teniseri Spartaka ove sezone igraju jednu veoma ozbiljnu ulogu u okviru najvišeg ranga takmičenja stonoteniskog kod nas i razgovarali smo već o tome prethodnih nedelja, a večeras povod pobjeda u prethodnom kolu protiv Stenesa. Mirko Gavrilović, večeras trener stonoteniskog kluba Spartak, naš gost i Stefan Kostadinović. Dobroveče, dobrodošli. Hvala na pozivu. Evo, za sam početak, protiv Stenesa 4-1, da li je to bilo očekivano ili nije bilo očekivano? Kakav je ovo rezultat za vas? Rezultat je odličan. A sad, da li očekivano je očekivano, sad već svaki meč je praktično derbi bio, unazad 5 kola. Eto, mali kik smo imali na početku, još se ekipa nije usaglasila. Nismo prvi meč malo pritisak na kraju. Ja kao trener sam jako zadovoljan, jer sad smo u pravom smislu ekipa. Jer do sad je bio Kostadinović udarni igrač, jeste i sad, ali počeli su i drugi i treći igrač da dobije partije, što je vrlo bitno. Lakše njemu da odigra i lakše celoj ekipi. Tako da uvek u nekom meču uvek neko dodatno još iznenadi. Pa evo konkretno, Stefan je svoje odradio standardno, dobio je dve partije, ali je dobio i Halas Kristijan dve partije. Dobio je jednog jako dobrog juniora, Levajca Dimitrija, koji je konkretno dete živi u Rusiji, tu se sprema i ta, on je u pravom smislu profesionalac i među ne znam koliko juniora je u svetu. I Halas ga je dobio u vrlo važnoj partiji. Stenes je dolazi, ekipa koja dolazi iz sredine gde se tradicionalno igra dobar stoni tenis i gde vole ovaj sport, tako da je pobjeda protiv njih nekako nikad nije unapred upisana. Da, ovo je važna pobjeda, čak realno Stenes je tu među 3-4 ekipe, to je zapravo druga ekipa Banata. Da, samo da podsetim vaše poštovane gledalce da ekipa Banata je prvak države. Oni imaju tamo jedan centar, stoni teniski centar, gde ima 15-16 igrača na okupu i stalno su u treningu. I meni je drago da smo eto pobedili Stenesa, a sledeći za dve nedelje igramo sa Banatom, pa da vidimo šta će biti sa njima. Gde smo u odnosu na najbolje, je li tako? Tako je. Dobro, što se tiče generalno vaših rezultata u poslednje vreme, o tome kakvi su oni govori pozicije na tabeli, trenutno ste treći, da li je to nešto što je možda iznad očekivanja u odnosu na početak sezone ili je neko realno stanje? Govorili smo ranije da je liga dosta izjednačena ove godine. Jeste, pa moje mišljenje da je da su momci ipak iznenadili. Nisam očekivao da će ovako da se igra, da će ovako da ovako pobeđujemo to jednu jaku ekipu kao što je Stenes, Partizan, Zvezda, to su sve mahom stari, iskusni profesionalci, konkretno u Crnoj Zvezdi. Da igra taj naš reprezentativac Jeftović, koga je Kostadinović pobedio bez nekog problema. Ili ekipa Partizana, to su svi internacionalci, svi igraju napolju. Nego ovde se okupe i mi smo i u Beogradu pobedili 4-1. Stefane, dve pobede za tebe. Kakvi su to bili mečevi? U poslednje vreme imaš jako puno obaveza i na klubskom planu i na međunarodnim takmičenjima. Dakle, dosta sadržajan kraj godine, ako možemo tako da kažemo, za tebe, pa u tom svetlu da li je i koliko je teško držati kontinuitet dobrih rezultata? Pa, sigurno da je teško, mene malo bi stigao umor posle Bebrijala ili Haranguzo, imao sam neke za mene neočekivane poraze, imao sam tu i pobede u 100, ali ekipa je, to je bilo bitno da se ekipa digla i da smo se svi onako, što je rekao i treneru, saglasili da je Bognar Bence stvarno odigrao dva neverovatno dobro meče protiv Radničkog iz Novog Sada, koji nažalost nismo pobedili, da je pobedio Bojana Crepolju, takođe i protiv ekipe Partizana, on je bukvalno bio taj, što bi se reklo, koji nas je vukao i koji nas je vodio do pobede, da je pobedio Bojana Miloševića i Miloša Savića, tako da dobro je i veoma sam zadovoljan što je ekipa ovako, što bi se reklo, proigrala. Što se tiče mene lično, ja sam evo sad uspeo protiv Stenesa da ostvarim dve pobede, protiv Partizana isto da doprinesem u toj poslednjoj partiji da pobedim Branislava Đana
za kojim sam i trenirao prethodnu godinu, tako da sam i ja dorekle zadovoljan. Ovaj meč protiv Stenesa je bio vrlo interesantan i zanimljiv. Ja sam igrao protiv doskorašnjeg reprezentativca juniorskog Pere Tepića, on je defanzivac, vrlo nezgodan igrač, međutim ja imam neku, što bi se reklo, igru za njega i uspio sam da ga savladam sa 3-0. Potom i Slobodana Lugunju, iskusnog igrača koji je već 10-15 godina nastupao u 15 godina nastupao u Superligi za ekipu Steresa, što Steresa, što Barata. Tako da malo je bio i teži već protiv njega, 3-2, odio sam sa 2 gole, 9-6, uspio da bez igre, veoma iskusan igrač, je i uspio da se izvuče, što bi se reklo, do 2-2, ali sam na kraju uspio da ga savladam. Tako da veoma bitna pobjeda nas kao ekipe i drago mi je što je ova sezona mnogo bolja nego prethodna. Prethodna sezona je isto tako bila izjednačena liga i mi smo nekako gubili mečeve sa 4-3, imali smo tri meča koje smo vodili 3-1 i gubili sa 4-3, da smo te mečeve pobedili i tad bi bili na poziciji trećeg mesta, trećoj, četvrtoj poziciji. Tako da evo sad nekako dolazi sve na svoje i nadamo se da ćemo i ovaj, ovu polusezonu završiti u ovom ritmu. Onda da upitamo i trenera da li to sve znači da ovi mladi igrači koji su ovde u ekipi i oni igrači koji nisu možda beležili tako dobre rezultate prošle godine, mislim pre svega na Halasa Hristijana, napreduju ove godine i da su napravili određen iskorak u svojoj igri. Kako ste vi tim njihovim individualnim učinkom zadovoljni ove godine? Zadovoljan sam. To što je sam Stefan rekao, i veliki iskorak je napravio Bogdan Rbence. Pobedio neki igrače gde nisam mogao ni da razmišljam o tome. Ili čak Halas Kristijan je dobio igrače koje on redovno do sad gubio. To konkretno spomenuo sam, od Levajca je gubio. On ga je sad onako baš ga je pobedio. Opet da se vratim na Bognar, protiv Partizana dobio dve partije. Tako da, no imamo još jednog mladog momka koji igra za drugu ekipu Spartaka, Aleksandar Čokić, koji je evo već verovatno i potvrdio svoj ovaj status u kadetskoj reprezentaciji, osvojio jedan turnir gde su bili najbolji. Sledeće nedelje idemo također na jedan jak turnir zajedno sa seniorskom ekipom, tako da lepo se radilo, leto smo lepo radili, ali sad ovo je baš bio jedan veliki iskorak. Ili Stefan je bio prvi put u svojoj karijeri bio na memorijalu, Vilim Harangozo bio drugi. Za malo mu je izmaklo prvo mesto. Tako da, no kod njega sad malo je zasićeno, i sam rekao zasićeno, sad to malo varira. Naravno, iz vikenda u vikend igrati nije lako. Nije mnogo prošlo od memorijala Vilim Harangoza, pa možemo da se malo samo osvrnemo ponovo na to, na taj događaj. To je praktično jedno od najznačajnijih teniskih takmičenja kod nas, ne samo zato što se organizuje u čast Vilima Harangoza, koji je na svetskom nivou, kao i Tibor Harangoza, da. Učinio mnogo za stoni tenis, nego i zbog suutice i promocije ovog sporta uopšte. Mi to ljubomorno čuvamo, taj turnir, memorijalni turnir Vilima Harangoza, ne damo ga nikom, samo mi organizujemo, i to su ovi već u Savjezu, Stantenskom Savjezu prihvatili. I on je karakter, on je tome kao dođe nezvanično prvenstvo države. I kažem, i Stefan je u istom rangu, je čak bodovnom rangu kao prvenstvo države. I kažem opet da ponovim, da je to Stefan uradio prvi put da je ušao u finale. I za malo mu izmaklo prvo mesto. Kada već govorimo o tim individualnim učincima, Stefane, šta bi za tebe bio na domaćem planu, kako da kažem, u nacionalnom prvenstvu uspeh ove godine ili već na pojedinačnoj rang listi, kako god, šta bi smatrao ove godine ciljem nekim koji si postavio? Pa nekako je cilj da se što više dođe na tim turnirima, da se dolazi bar do nekih polufinala, što bi negde za mene bio uspeh, pa da se posle borimo za to prvo mesto na tim turnirima. Nekako izjednačeni smo stvarno, ne samo što je liga izjednačena, nego generalno i pojedinačno niko ne previše oskače na tim turnirima, tako da svako od nas, tu negde od 8 do 10 igrača postoje koji konkurišu za to prvo mesto i generalno za prvo četiri mesta na svim turnirima, tako da bi ja volao da odigram još jedno finale ovog turnira koji sad u Bečeju, takođe turnir koji se vode za rang listu. Potom imamo i top 12 pojedinačno, to je turnir koji se igra krajem decembra, tamo bi volao da uđem isto među 3-4 igrača, no to je jednostavno da što bolje odigram i da je jednostavno ove godine i u ekipi i za ekipu, kad je bitno, odigram najbolje i da se konačno mi domognemo tog play-offa, iako je vrlo, vrlo rano, veoma rano
pričati o tom play-offu, jer je samo pola šest kola prošlo i ni polusezone još nije, ali nekako mislim da smo sada spremni. Pre svega ja sam zadovoljan sa tim nekim odnosom na treningu i to što sam i pričao već, da smo mi nekako ove godine više nekako zajedno i na treningu i taj drugi tim, i Robert Takarić, i Aleksandar Čokić, i Sorin Petro, i Halas Kristijan koji je postao veoma redovan na trenizima i onako neko predan, više predan s tom tenisu, Bogdan Bence, stalno smo u sali, stalno menjamo sparing partnere i to je vrlo bitno. Možemo li negde da zaključimo da je Spartak i dalje jedan od retkih klubova u našoj zemlji, a to nije slučaj samo sa stolnim tenisom, koji pretežno sa svojim snagama ili da kažemo sa igračima iz okoline, iz najbližeg regiona ovde, pravi ipak zapažene rezultate u najvišem rangu takmičenja. Koliko je to važno za vas i uopšte tradiciju stolnog tenisa u Subotici? Drago mi da ste vi to primetili, jest. Mi smo u stvari, Stefan ispravi me, jedini klub koji imamo našu decu. Znači, Stefan iz Subotice, mali, mladi, Bogdan Bence iz Subotice. Hajdemo, a Halas nije iz Subotice, iz Horgoša. Znači, to je to. Znači, mi radimo sa našom decom. Sve ostalo su, što bih rekao, jedan put je Stefan onako, malo nerozno, kao su instant ekipe, u stvari, veštačke ekipe. Pokupe se, sastanu se i mi radimo na tome i, znači, politika kluba i sa predsjednikom na čelu, sa Santom Rubikom, da radimo sa svojom decom. To je onaj najteži deo, ali i najslađi, to su naša deca. Idealno neko vreme kada bi trebalo, s obzirom da je stolni tenis jedan zanimljiv sport koji mladi uvek vole nekako, ako imaju negde priliku da igraju, ali se ne odlučuju toliko često da ga i treniraju i da mu se predaju potpuno. Evo da možda za one koji su zainteresovani kažemo sa ovog mesta, dakle neko idealno vreme kada je dobro početi sa stolnim tenisom, da li postoji neko vreme kada je već kasno i na koji način se treba uopšte baviti ovim sportom? Sve relativno, od 7 do 77. Dobro bi bilo u 7. godini se počne, može u 8. 9. nije problem. Ako počne dete u 10. ako on želi to, ako on, to se lako nadoknađuje radom, pojačanim radom i tako dalje. Ali treba deca da dođu, i ove kažem da su što manje za, to znaju roditelji, što manje za televizijom, za kompjuterom, da dolaze. Znači mogu doći kad god hoće, od ponedeljka do petka u prostorije stonotenskog kluba Spartak, od 8 do 10 i posle podne od pola 5 do 7. Da napomenem, da mogu i doći i rekreativci, to ono što sam spomenuo, od 7 do 77, a ima i toga dosta od njih, oni utorkom i četvrtkom od 19 časova pa nadalje mogu doći bilo kada u prostorije stonotenskog kluba Spartak. Hvala vam puno na gostovanju, želim vam mnogo uspeha do kraja ovog prvog dela sezona, onda se dobro odmorite, pa da nastavite u istom ritmu i drugi deo. I da nas pozovete zbog dobrih rezultata. Naravno. Hvala još jednom. Hvala i vama. Poštovani gledalci, ostanite i dalje uz nas, pripremili smo još prilog. Nora Bognar ima 16 godina i učenica je gimnazije Kostolanj i Deže. Planinarenjem je počela da se bavi 2010. godine i odmah se odlučila za sekciju sportskog penjanja u okviru planinarskog kluba Spartak. U narednim godinama je vredno trenirala i brusila svoj talent, pa su počeli da stižu prvi rezultati sa takmičenja za mlađe uzrasne kategorije. Ubrzo je postala državni prvak kod juniorki u sportskom penjanju na prirodnoj steni. Prvo mesto je zadržala 2 godine, a trenutno osvaja neke od najtežih smerova u našoj zemlji. Jedan od takvih je sektor Velika brana u Užicu. Tu je vrlo zahtevan smer gradski kauboj na gradobi nadomak Valjeva. Oba smera ulaze u kategorizaciju za seniorska nadmetanja, što je povod za naš novi razgovor sa Norom Bognar. Posle odličnih rezultata u juniorskoj konkurenciji, gde si najbolje u državi praktično u penjanju na prirodnoj steni, evo sada i dolaze neki tvoj polako seniorski dan, odnosno borba za svoje, boriš se za svoje mesto među najboljim seniorima u našoj zemlji. Pa tako si imala zanimljive savladavanja, zanimljivih stena, zanimljivih planina u prethodnom periodu. Valjevo, kakav je sad utisak, koliko si uspela u onome što si zamislila pre nego što si otišla tamo? Pa u Valjevu baš sam išla na ovaj smer, mislim. Jako sam htjela da popnem i ovo je pa jedna takva ocena čime sam se jako namučila, a nisam se predala, nego baš zato sam uradila. I pa prvi put mi bilo ono, jako sam bila stidljiva, nisam mogla da se oslobodim, bila sam nervozna.
Pa posle, na nešto sam se naljutila i baš zato sam uradila i baš zato taj težak deo stisnula sam zube i prešla sam. I to mi posle bilo ono jako dobar osjećaj. Oslobodila sam se skroz. Ako sam dobro razumeo, nekoliko puta si pokušavala. Zbog čega, šta je bilo najteže u tom uspomu? Pa, cijela smer je detalj, a gore ima najteži detalj. I do toga, dok stignem do ranog detalja, napumpaju mi se podlaktice, skroz sam umorna. I još tamo trebam taj deo da pređem, koji mi je stvarno teško, ali ako jako hoću, to mogu da pređem. I samo malo trebam u sebe da verujem da to bi mogla da uradim. Uh-huh. A po čemu je ovaj uspon bio teži ili drugačiji u odnosu na neke druge koje si imala ranije u juniorskim, recimo, danima? Pa, u sportskom penjenju na prirodnoj steni imamo više ocene kao po težini. Uh-huh. I ide od 5 do 11, 12. Uh-huh. I ova devetka je među najtežih ocena. Uh-huh. I pre sam penjala stvarno neke petice, šestice. I to mi je bilo ono lako i to to je taj običan deo. Nije baš posebno, ali tu kako ima manje hvatove, sitnije, nisu baš toliko dobre i nije toliko dobra stena, nije toliko udobno, već je teže. I tu već trebam ono sve da skupim snage i da pokažem da mogu ja to. Kako se planira jedan takav poduhvat na takvoj steni? Da li imaš negde mogućnost u Subotici gde živiš i ideš u školu da se pripremaš za takve stene? Prosto mi ovde nemamo uslove, imamo veštačku stenu na kojoj ti treniraš, ali nemamo uslove takve prirodne. Pa onda kako možeš da isplaniraš? Pretpostavljam da je potrebna vrlo dobra priprema. Pa da, mi nemamo takvu stenu i to jako nam otežava. Trebamo jako puno puta da putujemo na neke druge stene, kao, ne znam, u Jelašnicu, u Užicu, u Vajevu. A to nam nije baš jako blizu, to uh-huh. ima par stotinke kilometara. Uh-huh. I tamo trebamo što više da penjemo, da naviknemo na stenu, jer nije toliko potpuno isto kao uh-huh. i na veštačkoj steni. Tu lakše je, vidimo hvatove, znamo šta trebamo da uhvatimo, ali tamo već nije toliko lako i zavisi od toga kao tamo napoje je stena, iako je isto vetar ili vetar duva ili padne kiša, onda već ne možemo tako da penjemo. I od stene, da li je hladna, ne znam, sve se tamo poklapa i od sve toga zavisi da li mogu to da uradim. A obično tu u Subotici pa penjem na veštačkoj steni i tamo isto vežbam. Barem kondiciju da pokupim za to. I isto mentalno jako trebam da spremim i ishranu trebam isto da gledam da normalno jedem. I sve to na to visi. Ima li, pošto sad već imaš dovoljno iskustva da možeš, da možeš nekako da sigurno u sebe kreneš na ovakve poduhvate, ali da li još uvijek ima treme, straha možda ipak na prirodnoj steni, nisu sve stvari tako predvidive kao na veštačkoj? Pa da, imam ponekad straha, ali jako volim penjenje, što kad počnem da penjem, svet mi ono nestane i ono, neću da razmišljam da li ću sad da popnem, ne znam da li će sad nešto desiti, nego onda ja koncentrišem na to i samo stena i ja. I onda to radim. I ako ne znam, neki kamen pa izlomi se ili padne, pa padnem u užetu. I
to sam već navikla, taj pad. I od toga se više ne plašim. Mm-hmm. I stvarno, već sam na to navikla da isključim svet. Kakav je ambijent, kako okruženje u Valjevu bilo, da li je bilo, osim što je bilo teško i što je bio izazov u sportskom smislu, da li je bilo i lepo i zanimljivo? Pa uvek kad odemo u Valjevu, to je jako lepo i uvek nešto stvarno jako lepo vidimo i kad odemo tamo, puno penjača su već tamo. I jako dobro društvo, oni mogu da mi pomagaju neki savjet da mi daju za smer, kako da popnem, šta da hvatam. Oni već znaju to, imaju više iskustva i njima to bliže isto stena da penju tamo. Mm-hmm. Šta sad ovaj rezultat znači za tebe i u smislu bodovanja tog u sportu, a i na polju samopouzdanja? Pa to mi treba za kategorizaciju za nacionalnu rangu. Do sada sam bila 2 godine u juniorskom rangu i sad hoću nešto više. Ali meni nije uvek po tome. To meni za dušu. To jako dobro osjećaj ako to popnem i hoću još neke veće ocene da popnem. Nikad nije dosta. A kakva je, šta je još ostalo kada je Srbija u pitanju? Koliko imamo zaista izazovnih stena? Šta je još ostalo da ispenjaš možda da bi voljela, a nisi još uvek, s obzirom da ovo je prilično visoko, kategorizacija 9, znači nema baš mnogo težih smerova? Pa ima po celom svetu takvih stena i smerova, znači još uvek ima milionih. Sad sam popela 3, a da pogledam okolo ima još svugde i stvarno još veće ocene koji još čekaju za mene. S obzirom da sada pretpostavljam da, kao što i sama kažeš, negde sportski apetit će porasti posle ovog rezultata, imaš li nekakav plan za prvi naredni izazov koji sebi postavljaš? Pa sledeće godine bih htjela neku veću ocenu, kao 9 plus, 10 manje. Neću odmah da skočim na neku, ne znam, čistu desetku ili 10 plus, nego mic po mic, polako idemo. Neću toliko odmah da se preforsiram, nego svoje mogućnosti polako guram. A koje su to stene, odnosno koja mesta u našoj zemlji koja se ocenjuju težinom 10, a koja bi voljela možda da pokušaš kada budeš spremna za to? Pa tamo malo drugačije su ocene. Ponekad kažu da tu u Srbiji malo su jače ocene nego što su inače, onda ne znam, kažu da negde su lakše. A i visi po stenama da od čega je i pa puno visina. Ima dosta faktora, jeli, koji da. Dobro. Kažem, mi zanima me, s obzirom da smo mi ovdje u ovom ravničarskom delu, ali eto, postojanje tih veštačkih stena, postoji sada mogućnost da ljudi koji bi želeli da se bave sportskim penjanjem pokušaju da dođu da treniraju. Šta je ono što tebe od svih sportova koje si mogla da odabereš 2010. kada si počela da se baviš ovim baš privuklo sportskom penjanju? Pa volim što stena me privuče i kad počnem da penjem, onda samo stena i ja smo i isključim svet. I ljudi puno puta kažu na mene da sam snalažljiva i to baš zbog ovog sporta. I kažu da je ovo dobra rehabilitacija za kičma i za sve delova. Ovo nije sport kao samo za bicepse, nego za cijelo telo. I na sve mogu da vežbam i to mi je jako dobar osjećaj i oslobodi me isto. A sa druge strane, nije ovdje dovoljno u ovom sportu samo biti fizički pripremljen.
potrebno je više od toga i u smislu planiranja i, kako bih rekao, nadmudrivanja sa onim što priroda zada kao poteškoću, pa nije samo snaga, je li tako? Da, to psihički isto jako puno prihvati čoveka i stvarno nije samo u fizičkom stanju da li ću sad nešto popeti, nego i mentalno trebam stvarno tamo da budem i trebam tako da razmišljam samo na taj smer. I pa pre tog dana kad sam popala taj smer nisam mogla uopšte da spavam jer ne znam, uvek sam razmišljala u smeru i zamislila sam kako penjem taj detalj. I sljedeći dan sam odmah popela i to jako čudan osjećaj. Ali stvarno to celog čovjeka prihvati ovaj sport. Da li ima neka, da li postoji neko mesto u Evropi, u svetu na kojem bi voljela da nastupiš, da pokušaš da ispenješ takav neki smer? Šta je ono trenutno što je penjačima u svetu nekako najzanimljivije, najatraktivnije i ono što je tebi možda sam? Pa kažu da u Evropi ima jedno penjalište u Sloveniji i to se zove Mišja Peć. Tamo bih htjela možda da penjem jer kažu da tamo toliko dobrih smerova ima i uvek mi je interesantno kad o tome pričaju, da i stvarno ja hoću da penjem tamo. Evo još jedna informacija za sve one koji vole rekreaciju i vole trčanje. Naime, Ildiko Fabo, triatlonka i trener trčanja, i Silvija Keseg, lekar specijalista sportske medicine, organizuju zimsku školu trčanja. Upis je u toku, a aktivnosti počinju 1. decembra. Ildiko je bila u našem studiju i podelila više informacija za sve one koje zanima ovakav vid rekreacije. Zimska škola je isto kao i letnja škola. Namenjena je za bukvalno za sve uzraste, znači od 16. godine do 66. Primamo sve. Često dobijemo pitanje da li u petoj deceniji života, da li je adekvatno da ja počnem da trčim, naravno da da. Ako nemate nekih zdravstvenih problema ili lekar vam nije zabranio da trčite, onda naravno možete jer imamo program sistematski napravljen i vodi vas stvarno od početka do napretka svojeg. Tri puta nedeljno ćemo imati treninga kao i do sad, utorkom, četvrtkom i nedeljom. Ako mogu da kažem, lokacija je uglavnom Dudova šuma, znači utorkom i nedeljom smo u Dudovoj šumi, a četvrtkom ćemo na Palićkom putu uveče od 18 časova, a nedeljni termin je 9 sati i nalazimo se kod bazena Dudova šuma, gde smo od grada, u stvari od javno-komunalnog preduzeća stadion dobili i korišćenje teretane u sklopu tog termina. Šta je vaše iskustvo do sada? Da li oni koji dolaze kod vas u školu trčanja, šta ono što pokušavate da ih naučite, da im prenesete? Često mnogi shvataju to kao samo otići na trčanje, ali postoje razlike u načinu trčanja i te razlike mogu da dosta doprinesu napretku. Da, naravno. Hoćemo da im naučimo prije svega kako da ne naprave greške kad krenu na trčanje. Znači, obično laik kad izađe da trči ili krene prebrzo pa se zadiše pa onda odustane automatski zato što misli da je teško. Ili trenira previše što za jednog rekreativca nije prihvatljivo, znači tri puta nedeljno je sasvim dovoljno. Naučimo ih za pravilno disanje u toku trčanja, učimo ih za tehniku trčanja i sve na sva pitanja koja međuvremeno koja se isplivaju pokušavamo da dajemo neki odgovor, kao što na primjer ishrana i promjena ishrane i takve slične stvari.
polaznici, pretpostavljam, ne pravite grupe prema nekom godištu, nema tog nekog ograničenja? Pravimo grupe, ali ne po godištu, nego o trenutnoj spremnosti. Tako da imamo pet grupa. Mislim, u letnjoj školi smo imali pet grupa i svako, pošto je ova škola, jel da, svako će dobiti svoje odeljenje sa svojim sličnima će da trenira. Zbog čega je trčanje u različitim životnim dobima važno, koliko ono korisno za mlade, recimo, a koliko za ljude koji su već ušli u neku petu ili šestu čak deceniju života, ako imate takvih polaznika? Imali smo, imamo i sad. Mislim da je za svakoga važno, znači bez obzira da li je neko mlad ili star ili kako se osjeća, trčanje je najprirodniji pokret koji negde u detinjstvu zaboravimo kad počinje socijalizacija naša. I jednostavno to je nešto što u čoveku je prirodno kodirano. Tako da mislim da što se zdravlja tiče, što se fizičkog i što se mentalnog zdravlja tiče, trčanje može da bude prava stvar. Mnogi će reći teško je naterati se zimi, da se izađe, da se malo bude aktivan fizički, mnogi će se uplašiti prehlade i tako dalje, pa šta je važno, kako pristupiti u zimskom periodu toj aktivnosti, a sačuvati se naravno tih stvari. Da, prošle godine kad smo krenuli sa zimskom školom i mi smo bili skeptični, međutim, jako je veliko bilo interesovanje za zimsku školu, i svi naši polaznici su istrajali do kraja, čak su rekli da kad je onako najviše pljuštala kiša, hladna i bilo je snega, da je bilo najlepše. To ne znam, jednostavno ne umem da objasnim. To je tako nekako krenuti endorfini u mozgu koji jednostavno posle kojeg će da vam bude lepo. I inače treba se adekvatno obući. Znači, neophodno imati kape, rukavice, neki šal ili tako nešto i uvek čuvati zglobove da ne budu otvorene. Znači, slojevito treba se obući i ne preterano. Da? Koje su to možda, vi ste sad rekli Dudova šuma i Palićki put, ako sam razumela. Dakle, zbog čega baš te lokacije i koje su možda još neke lepe lokacije na kojima biste mogli ili voljeli u našem gradu da se bavite ovom aktivnošću? Pa u našem gradu samo te dve lokacije imamo, nažalost. Mislim, mogli bi i ovako po ulicama, ali pošto se ovde radi o početnicima, tako je nekako jednostavno moramo ih voditi. Tako da Dudova šuma je jedna od lokacija gde se trči u krug, pa su stalno vidljivi, znači i za nas trenere i oni jedni drugog mogu da vide, a ovako jednostavno ne bi imali kontrolu pod njima. Tako da zato su ove lokacije, nažalost, ne možemo odmah krenuti u Subotičku peščaru, mada je izuzetno lepo i sa starijim polaznicima već idemo, ali sa novim članovima ne. Dobro. Dakle, za kraj da ponovimo onda samo kada, gde, kome ljudi da se javi koji bi možda želeli ovim da se bave. Imamo Facebook grupu Škola trčanja Subotica, mogu tamo. Da bi se upisali, treba da se prijave na linku www.trcanje.rs/Subotica. Prijava je obavezna na neki način, a upis nam je 1. decembra u prostorijama Učiteljskog fakulteta, što je Žuta kuća sada, u 10 sati. Hvala. Hvala i vama.